prenusnim i ruke mi prekrste. Ja, gorolom grešni, hoću da se ispovedim, što za nevolju ljutu, za kapu dve žita, posekuh silne šume. Do zemlje se oklanjam, vitkim brezama, lipi u cvatu i zavetnom hrastu. Od krčevina pravi smo čemer njive, kolibe i decu tankonogu, što u svet odoše. Bez Božje ništa ne biva. Od šume otimali, šumi se vratilo.